Dobro večer, evo nastavljamo sa Kerbal Space programom. Ja sam već preuzeo jednu misiju, a to je da se lansira raketa u stabilnu orbitu oko planete. Evo, počet ću već da pravim novu raketu. Kao i obično, stavljam modul sa padobranom. E sad, bi trebao stavim heat shield i naravno decoupler da odvojimo onaj deo koji nam nije potreban. S tim što sam sad u jednoj maloj dilemi koji motor da stavim ovdje, stavit ću ovaj mali rezervoar za gorivo i stavit ću ovaj mali swivel motor. On će nam služiti samo da se vratimo na planetu. Zatim ću postaviti opet decoupler i postavit ću nekoliko rezervoara za gorivo, recimo dva komada. Ovo će biti drugi stepen kada dođemo do svemira da nam da potisak da idemo, da uđemo u orbitu oko planete. Zatim opet ide jedan decoupler i postavit ću nekoliko, tačnije pet rezervoara za gorivo. Jedan. Postavit ću raketni motor. Sljedeća stvar koju ću da postavim su booster rakete. Samo prvo da vidim koliko sam delova istrošio. Dakle, sa sadašnjim ovom zgradom za pravljanje raketa mogu da napravim raketu koja je maksimalno 30 delova. Trenutno sam upotrebio 17. Idemo dalje da postavim ove radijalne dekaplere. Postavit ću ih 4 komada, jer planiram da postavim 4 booster rakete na čvrsto gorivo. I samo ću, aktivirao sam opciju snap toggle i simetrično da postavim te rakete, odnosno raketne motore. I postavit ću ove najveće. Samo da li sam dobro stavio, jer može da se desi, često mi se dešava da promašim ove dekapere ovdje i da ih stavim pogrešno. E sad ću samo da pomerim, upotrebit ću ovdje alat move i samo ću ovako sve to da pomerim na dole iz razloga kad se budu, nisam da ih dobro postavio. Da, nisu dobro postavljeni. E, sad su dobro postavljeni. Ovdje se lako da pogrešiti kod ovih boostera kad se kaču sa strane da ne budu priljubljeni baš uz telo centralnog dela, a ne na ove dekaplere. I s tim što sam ove dekaplere stavio ovdje bliže vrhu ovih motora, da bi se otkačili od rakete, da se im stavio na sredinu i na dole, postavili bi mogućnost da se oknu prema samoj centralnoj raketi da oštite raketu. Sada ću da postavim ovaj aerodinamički deo da bih imao dobru aerodinamiku. Sada moram da proverim prvo da li sam sve dobro namestio. Dakle, prvo se na prvi space, na prvi pritisak space aktiviraju svoje ove booster rakete, zatim se na sljedeći space pritisak odvaja preko ovih dekaplera, zatim se pali ovaj motor na tečno gorivo, pa se otkačinja dekapler, pa se aktivira ovaj motor, pa ga otkačinjem, ok, mislim da je to ok. Samo treba sada provjerim centar mase gdje mi se nalazi ovdje dole i centar potiska se nalazi ovdje. Ja mislim da je to ok. Idemo sada na lansiranje. Na launchpad. Uh-oh. Šta se desilo? Ništa nisam dirao. Odmah se raspalo. Ništa, vratit ćemo se na revert fly. U assembly zgradu. Nisam siguran šta se dogodilo.
Ništa, ajmo da probamo ponovo na lanč. Možda je dunuo vetar pa mi... Opala. Mislim da znamo čemu je problem. Mislim da znamo čemu je problem. Kad sam namešto ove rakete na ove raketne motore na dekaper i kad sam ih premešto, moguće je tu došlo do problema. Da se otkačilo zapravo. Često ove bočne booster rakete promašim dekaper i to je generalno problem sa... Mislim da je sad ok. Samo ću malo da ih spustim dole. Ok. Mislim da je to ok. Sada ćemo da ponovimo sve to. Ok, sada je čvrsta konstrukcija. Prvo ću da aktiviram ovaj SAS, to je za kontrolu stabilnosti, to obično zaboravim. Zatim ću da aktiviram odmah i ovaj trotl na maksimum, to kod ovih raketa na čvrsto, to kod ovih raketnih motora na čvrsto gorivo nema veze, kad ih jednom aktivirate ne možete ništa da kontrolišete dok se ne potroši gorivo. I kao što vidite ovdje je jedan plavi krug koji se u stvari zove navigacijona lopta. Kada dostignem neku određenu visinu, ja ću da počnem da okrećem raketu prema istoku. To je pravac ovdje 90 stepeni. Iz razloga što kažu da je to najoptimalniji ugao za lansiranje rakete. Vidite ovaj ovdje deo gdje mi je sada strelica miša. Ovdje mi naravno sada pokazuje brzinu 0 metara u sekundi. To je brzina u odnosu na površinu. Međutim, kad kliknem ovdje, ovdje mi sada pokazuje orbitalnu brzinu i brzina je 175 metara u sekundi, a sad pitate se kako je brzina 175 metara u sekundi kada stojimo ovdje u mjestu. To je zato što planeta rotira oko svoje ose i to je brzina od 175 metara u sekundi. Tako da i planeta rotira ovako od zapada prema istoku. Dakle, sada ću da lansiram raketu. Evo, dostigli smo visinu od oko 700 metara, počeo sam malo da naginjem prema... Malo se mi je nago, ne baš puno, ništa, neću više ništa odiram, dok ne pređemo na raketu na tečno gorivo, odnosno na raketni motor na tečno gorivo. Ok, ovo se otkočilo. E sad, sad ću pokušati da zarotiram raketu na neki ugao i da aktiviram ovaj motor ovdje i da pokušam da održavam pravac prema istoku kako bismo dobili osim visine i kako bismo dobili i brzinu. S tim što ću smanjiti potisak, odnosno potpuno sam ga isključio, da bih došao do visine od 70 km. Kada dođem do visine od 70 km, okrenut ću raketu potpuno horizontalno, odnosno to mogu odmah da uradim. I iskoristit ću ovo preostalo gorivo da dobijem na orbitalnoj brzini. E, dakle, što bliže ovom belom ovoj beloj liniji i sad sam potpuno paralelno sa planetom i dajem sad pun potisak i sad gledajte kako se ovaj luk ovdje izdužuje polako. Opet ću malo da isključim. Potisak. Želim da dođem do ove ovdje maksimalne visine.
Ok, i sad ću opet da dam maksimalni potisak. Vidite kako se ovaj luk izduže. Kad ovaj luk bude dobio pravilan krug oko planete ili približno pravilan krug, a da ne pada na planetu, to znači da smo ušli u stabilnu orbitu oko planete. Aktivirali smo i ovaj ovde drugi stepen takozvani. Vidite kako se brzo izdužuje ova naša orbita i došli smo u orbitu, samo nisam siguran, sad ćemo samo će prebaciti sad ovaj ovde deo na. Ovdje sad imamo dve neke stvari koje se zovu apoapsis i periapsis. Apoapsis je maksimalna visina koju ćemo da dosegnemo u našoj orbiti oko planete, a periapsis je minimalna. E sad, pošto je minimalna tu negde već u atmosferi, postoji mogućnost da nas atmosfera uspori i da počnemo da padamo. Što znači da ćemo dati još jedan potisak, kratak. No, hajde, zašto neće da krene da mi da potisak? Zbog ovog nisam aktivirao ovaj ovdje deo. Sad ćemo da aktiviramo i odmah ćemo da prekinemo. Kako ne bismo potrošili svo gorivo, ali nam je potrebno gorivo i za povratak. Sad ćemo koliko nam je zapravo. Sad je periapsis na 122 km od planete i sad smo ušli u stabilnu orbitu oko planete. I sad mogu slobodno da ubrzam vreme. Ups, preterao sam sa brzinom. U svakom slučaju vidite da ne padamo na površinu planete i da kružimo u orbiti oko planete. Samo da usporim skroz. Da pogledamo kako to izgleda iz svemira. I sad kad bih ostavio ovako, u nedogled bi ovako i naša raketa išla oko planete, međutim, trebamo i našeg astronauta da vratimo na planetu. Sada ću ja da okrenem brod retrogradno. Vidite, ovaj krug ovde sa ove tri linije, to znači da je tu retrogradno okrenut sam retrogradno, to znači da sam okrenut potpuno suprotno od mog pravca kretanja. I sad kad bih aktivirao ovaj motor, ja bih počeo da usporava i moja orbita bi počela da pada. Znači, pošto bi orbitalna brzina bila manja i ja bih počeo da se približavam planeti. Sada ćemo mi da uradimo upravo to, samo se okrenem retrogradno i pratim ove dve stvari. Dakle, gledam da mi periapsis padne na ispod 70 kilometara, tačnije dosta ispod 70 km, ali ako samo očišem atmosferu na možda par stotina metara ili par kilometara, a imam veliku orbitalnu brzinu, atmosfera me neće baš mnogo usporiti i nastavit ću da se krećem po orbiti. Evo, aktiviram motore retrogradno. Vidite, sad mi je periapsis pao na 25 km, što je sasvim dovoljno da uđem u atmosferu. Sada sljedeća stvar koju ću da uradim je da otkočim ovaj motor ovdje, pošto mi više nije potreban. Ako bih ga sad otkočio, doveo bih u opasnost brod, odnosno ovu kapsulu, jer bih se možda sudario sa motorom. Zato ću da se okrenem negde u stranu. Na primjer ovako. I samo ću da otkočim. Sada ću ponovo se vratim retrogradno da se okrenem i da
Sačekam da me atmosfera uspori. Ovo je moje prvo lansiranje u orbitu i verovatno uspešan povratak. Još par puta sam uspevao, ne računajući naravno onu trening misiju, još par puta sam uspevao da izbacim kapsulu u orbitu, u stabilnu orbitu oko Zemlje, međutim, obično sam ostao bez goriva. Tako da sam sad zvanično u igri i prvi put uspeo da uradim. Evo, čak se i Džebedaja raduje, vidite kako se osmehnuo. I on zna da ćemo se vratiti, ja ću ubrzati vreme. Evo vidite, počelo je da mi pada visina. Znači, očekujem da kad bude palo ispod 70 km da me u tu uspori, da atmosfera počne da me usporava. Ajde da ubrzamo vreme. Opa. Samo malo da korigujem ulaz u orbitu da budem okrenut retrogradno. Dakle, cilj mi je da prilikom povratka u atmosferu donji deo ove kapsule gde se nalazi ovaj heat shield ili zaštitnik koji me štiti od visokih temperatura da bude okrenut prema atmosferi dole. I zato ja celo vreme držim retrogradno okrenuto, doduše mogu bih možda i ovako da postavim. Zato što kad budem počeo da ulazim u atmosferu, ovako će otprilike da izgleda. Evo visina, i pošto sam još u svemiru, još mi putanja ovde, ali pogledajte ovde. U ovoj tački negde kad budem ušao u atmosferu, počet će da mu usporava i počet ću da padam ovo. Evo već još malo pa ulazim u atmosferu. Tu smo na 74 km. Evo sad smo već ušli u atmosferu. Evo možete gledati ovde. Očekujem kad budemo ušli u gušće slojeve atmosfere da krene i evo već počeo se žari ovaj donji deo. Vidite kako se zacrvenio. Uskoro će da se pojavi i onaj plamen plazme. Kako budemo dalje ulazili, evo ga, evo pojavila se i plazma, kao što vidite. I naravno gledam da budem okrenut retrogradno, suprotno od pravca kretanja, jel? Da bih ovaj donji deo izložio visokoj temperaturi. Evo vidite kako se sad usijalo ovo dole. Znači, ja sam mislio da je ovo u stvari od trenja. Međutim, neko je objasnio da ovo zapravo nije, ako je sad to tačno, ovo zapravo nije trenje atmosfere, nego je ovde vazduh jako sabijen i onda se usija. Ali to moram da proverim na sajtu NASA ili tako nešto, da vidim zbog čega se zapravo javlja ovo usijanje ovde, da li je u pitanju trenje ili jako sabijen vazduh ili jedno i drugo. Evo, došli smo do 25 km visine. Evo kako usporavamo, tako i počinje da se hladi
ovaj deo. Evo ga. Evo vidite kako se pomera ovaj žuti krug, to znači da počinjemo sve okomitije i okomitije da padamo. Znači da aktiviram padobran na nekih 10 km visine. Naravno mogu sada i da isključim ovo. Jel ova kapsula zapravo tako i napravljena da uvek pada ovim donjim delom prema dole. Vidite kako potpuno prati ovaj retrogradnu putanju. Evo sad ću da aktiviram i padobran. I s tim što će padobran da se potpuno otvori na nekde oko 1000 metara visine, odnosno 1 km. Malo sam ubrzo vreme, jer zapravo sad više ništa neće značajno se desiti. Sad se otvorio padobran potpuno i sad ćemo polako da padamo na brzinu nekih 6 metara u sekundi. Opet ću da ubrzam vreme. Ovo izgleda slećemo na neku pustinju, čini mi se. Da. Tačno, ovo je neka pustinja. Mada ima i vode ovde dosta, ovo je neki okean i neko jezero ovde. I odlično, sleteli smo. Evo, dakle, sleteli smo ovde. I sad ono što ću da uradim, kliknut ću ovde na Recover Vessel i uspešno sam obavio zadatak da pošaljem raketu u orbitu i da je vratim. Najvažnije naravno da posada preživi. I evo dobio sam neki bonus ovde 10 naučnih poena. I još neki bonus sam dobio što sam ispunio misiju za koju sam se prijavio, jel? I Džebeda je dobio jedan XP. Evo ima jednu zvezdicu. Vidimo što sad možemo od tehnologije da nabavimo. Imamo 48 naučnih poena. Dakle, možemo ovde Advanced Rocketry. Imamo neki Terrier motor na tečno gorivo, TAD motor na tečno gorivo, rezervoar veći, još veći rezervoar, neki Starshot, moram da vidim čemu služi ovaj Starshot 8, nisam siguran da je nešto pretrano korisno. Svako slučaj da imamo šta možemo ovdje da kupimo. General Construction, neka kabina za posadu. Neki shut konektor. Ovdje ima toliko delova da zaista ne znam što čemu služi. Morao bih da sve da pročitam. Ovo je dekapler, to je jedino što znam što je neki veći dekapler za odvajanje većih komponenti rakete. Što je ovo? Ovo je za avione. Probao sam inače da napravim avion, ali mi nije išlo, tako da neću da se bacim sada sa avionima. Imamo flight control, imamo ovo neko zakrilce, neko delta krilo. I za nauku imamo neke star putnik. E, baterija. Baterije će nam trebati, mogu da budu korisne. Da, ajde, uzet ćemo ovaj ovde.
zato što baterije su jako korisne, ne mogu da setim sada da li sam to rekao u prvoj epizodi. Ali stvar je u tome da ovaj modul ovdje ima električno punjenje nekih 50 jedinica. I to je jako malo, dakle pošaljete jedan i naučni izveštaj ili crew report i to je već više od pola prazno. A potrebno da imate neko električno punjenje da biste mogli da upravljate ovom kapsulom gore. Tako da baterije će dosta pomoći za to. E sad, pošto sam ja izgleda zaboravio da sačuvam ovu moju raketu, sad ću da je sačuvam, nazvaću Orbiter 1. Orbiter 1. I sačuvat ću. U sljedećoj epizodi ću da uradim i neke naučne eksperimente u orbiti. U ovoj epizodi sam samo hteo da lanciram raketu u orbitu i da vratim posadu u živu, jel? Evo su mi se dešavale nezgode prilikom. Mislim, ne nezgode direktno da mi je nešto eksplodiralo, ali desila mi se nezgoda recimo nekoliko puta da ostanem bez goriva u orbiti i ne mogu nikako da vratim u tom slučaju u posadu. Eventualno bi mogla posada da se vrati, da pošljem drugu raketu i da se spoji raketa sa ovim orbiterom, odnosno sa ovom kapsulom, ali još nemam tu tehnologiju za tako nešto, tako da bih džebadaju vratio iz svemira, jako dugo bi ostao u orbiti. Eto, toliko za ovaj put. Hvala na pažnji i doviđenja.